Ova je cijena u kunama, ili tako? Kakve kune u eurima, naravno. U čemu? U eurima? Joj. Šta mi jojčeš sad, molim te, gdje je problem? Ne jojčem, sine, nego ako može dio onaj HZZO. Kakav HZZO? Čača, pa tek sam došao sad od njih tu. Ajoj, jesu ovo euri ili kune? Pa to sad ti licitiraš euri kune, jel? A kad ti je Bubalo da moj sin 200.000 eura za klub, onda je bija dobro. Ljudi, nije dobro. Šta nije dobro? Ne mogu mu ja financirati te terapije. E, pitaju iz klinike kako ćemo plaćati, što da im kažem? Ma zato sam te ja pozvao. Tu ima neki mali problemčić, mali. Nemoj mi reći da nemaš para za ovo. Imam ja para. Kakav ja bio menadžer, a i otac? Da ja nemam para za crne dane, kakvi su tvoji. E onda nemamo nikakav problem, jel tako? Sans Nova, večeras u 20.15.